A sada idemo do Novog Sada. Zašto? Zato što stanovnici Limana se žale na to da nemaju više gde da parkiraju, jer njihova mesta, kako kažu, zauzimaju zaposleni u javnim preduzećima koja se nalaze u tom delu grada. I upravo to je bio povod da naša Sanja Ignjatović-Eker ode do Limana i da proba da potraži parking, i to u 6 sati i 40 minuta. U kom delu dana je najnezgodnije, Sanja? Nevena, ja sam mislila da će biti nezgodno, odnosno da neće biti nezgodno u ovo vreme, jer je najveći špic oko 8 sati. Ali kao što vidite, evo mene ovde na limanu i pokušavam da pronađem parking. Svuda ovde sa strane su parkirani automobili u samoj traci. Tamo dole, sada ćete vidjeti, sa desne strane mene čeka moj sagovornik i idem da pronađem parking, da nekako uspemo, ali neću ga pronaći, morat ću nepropisno da se zaustavim i da čujemo zbog čega je i koliko dugo je ovo ovako i da li uopšte postoji način da ovaj problem bude rešen. Sada sam verovatno nekoga i zagradila, neko od stanara, ako bude želeo da izađe, morat ćemo to da regulišemo. Dakle, sada smo ovde u ulici Drage Spasić i sa mnom je Vladimir Ilić iz mesne zajednice Liman. Vladimire, dobro jutro. Stadoh ovako nepropisno, neko bi rekao možda i bahato. Jesam li sada bahata? Pa, rekli bi, ali u suštini problem parkiranja na limanu jedan postoji, naravno broj vozila se uvećao kako u celom gradu, tako i na limanu, ali danas imamo dosta specifičnu situaciju, se vode višemesečni radovi na zameni kanalizacionih cevi i imamo dnevno obstruisano preko 20 parking mesta, sve zavisi kako radovi teku, tako da... Upravo zbog tih radova, evo ja predlažem da prošetimo malo ovde dalje, ovde se vidi i znak koji zapravo govori da su ovde radovi. Malo pre dok smo čekali ti i ja uključenje, prišla ti je komšinica i pitala, kao da je znala o čemu ćemo da pričamo, i pitala te šta? Da, gde može nađe parking mesto, pošto se vratila sa posla. A ne može? Ne može, da. I šta ste vi uradili? Vi ste sprovodili i anketu ovde. Imali smo zbor građana gde je jedno od rešenja za parking mesto bila se uvedena zona naplata, zona parkiranja na limanu 1 i ta anketa je dalje u toku, pa kad se stignu glasovi svih ulaza, vidjet ćemo šta ćemo da uradimo, mesec dana će postupiti onako kako kaže anketa. Da bude uvedena zona parkiranja, a šta bi to značilo za stanare koji zapravo imaju problem? Pa to bi... I oni bi plaćali? Da, svi bi plaćali i na taj način bi možda rešili problem univerziteta koji nema adekvatna mesta za svoje studente i korisnike doma, jer kad god su semestri predavanja, studenti kruže, traže parking i preko dana nema mesta. Takođe, tokom letnje sezone imamo problem štranda, jer kad posetioci štranda ne mogu da nađu parking tamo gde je predviđeno, dođu ovde i dođe do apsolutnog zakrčenja. Bilo je par puta da je cijela ulica zakrčena i na limanu 1 i na limanu 2. Pauk mora da reaguje, parkira se na livadi, na zelenoj površini, takođe pauk je reagovao, tako da... Valjda mene je pauk ovoga puta. To se oprašta. Da, to se oprašta, da. Tako da, iskoristim ovu priliku što se tiče zbog radova da uputim apel komunalnoj policiji da ima razumevanja za naše sugrađane na limanu 1 i da ne pišu kazne, jer parking mesta koje su obstruisane ne mogu se nadoknade. Tako da... I mi smo u najavi ovog uključenja rekli da su problemi i ljudi koji rade u javnim preduzećima ili bilo kojim drugim preduzećima koji su takođe ovde u blizini gde im je sedište, ali da ne budu, dakle, nepravedno samo oni označeni. Ima i firme, ima i, da, da, ima svega. Naravno, to grad raste i Liman isto takođe raste, tako da broj ljudi koji dolazi... Naravno, sve to ima svoj uticaj, tako da... Jasno. I ja ovde vidim, samo, izvini Vlado, ako mogu da te prekinem, samo da pitam, dobro jutro, dobro jutro, samo da vas pitamo, je li vama problem da pronađete parking ovde na limanu?
Pa jeste, problem je da pronađemo u ovom delu ovde parking. Ima malo dalje od zgrade, ne moramo baš svi da se parkiramo ispred ulaza, ali uglavnom, ako se ode malo dalje, ima mesta. Malo dalje, tamo dole? Dole, prema indeksu, da, ili na štrandu, recimo, prema štrandu. Evo ovde sada pričamo sa predstavnikom mesne zajednice. On kaže da je u toku anketa gde ljudi predlažu kako da bude rešen ovaj problem. Jel vi kao stanovnik možda učestvujete u toj anketi i šta biste rekli? Učestvujemo u toj anketi kao stanovnici. To je vezano za uvođenje zone. To sam htjela da vas pitam, jel podržavate takvu ideju da bude parking? Ja bih to prvo rešila, ovde je prvo neophodno iscrtati parking mesta, kao što možete vidjeti ima po metar između kola prostora, tako da bi se sigurno procentualno znatno povećao broj parking mesta, znači bar za 10%. Dakle, vi podržavate parking zonu? Ne. Ja ne podržavam parking zonu, zato što smatram da prvo treba da se uzmu neke druge stvari u obzir, recimo da se obeleže parking mesta, ima prostora, pa da se onda vidi spram potrebe dalje, da li je potrebno zaista uvesti parking zonu. Mi zonom, svi se žale na, kao tu nam je studentski centar i šta je znam. Međutim, studenti će dolaziti, to je kako biste rekli da ste rešili problem parkiranja u centru, uvođenjem zone u centru. Niste. Ljudi će i dalje dolaziti, studenti će dolaziti i treba da dolaze. Mislim da možemo naći neko rešenje onako da bude svima, da budemo svi zadovoljni. Svima u prilog da ide. Hvala vam najlepše, želim vam sreću da pronađete parking. Vidjet ćemo da li ćete do kraja ovog našeg uključenja koje traje vrlo kratko još. Hvala vam najlepše. Idemo ponovo do Vlade. Evo, Vlade, sada smo čuli odmah od vaše možda komšinice da ona recimo ne podržava uvođenje parking zone. Tako je. Ljudi su podeljeni po tom pitanju. Svako ima svoj argument koji je ispravan tako, ali mesna zajednica će postupiti onako kako anketa kaže, po rezultatima ankete i to će biti to. Pored toga, građani imaju još ideja, oni aktivno učestvuju u rešavanju ovoga, tako da to moram da pohvalim stanara Limana 1, jer jedna ideja je proširenje parkinga kod Keja, druga ideja da se naprave parkinzi u ulici Milke Grgurove, tako da javljaju se građani sa idejama, što je dobro, tako da ćemo i to vidjeti sa gradom, da li su neke tih ideja izvodljive. Jasno, i evo samo za kraj, dakle, to je ono što vi možete i što svakako radite kao mesna zajednica, što kaže grad? Grad kaže kako mi odlučimo da se njima javimo, da će mi izaći u susret. Jasno. Dobro. To je to. Je li ima još nešto što nismo možda rekli? Važno je, koji je prvi korak? Evo sada kaže vaša sugrađanka, to jest naša, takođe da je jako mali prostor između parkinga, da bi možda između parkiranih automobila, da bi možda to trebalo obeležiti, parking mesta. Da, to je takođe bilo jedno od ideja koja se non-stop ponavlja na svakim sastancima mesne zajednice. Građani dolaze. Većinom sada dolazi svojim dio da se obeleže parking mesta, tako da to isto je na planu i programu. A kad se završi anketa, onda ćemo vidjeti sve šta i kako. Jasno. Vlado, hvala najlepše na vremenu. Kad se završi anketa, vi nas obavestite. Da, pomerite auto samo da spavuk ne digne i to je to. Upravo to idem da uradim. Nevena, toliko za ovo uključenje. Ako smo pri kraju i ako nemamo više vremena možete me odjaviti, a ja sada odoh da preparkiram svoj auto da me ne bi pauk odneo. Idem da poslušam ovu komšinicu, možda stvarno ima tamo dole mesta. Da, u 15 do 7, evo videli smo kakva je muka naći parking na Limanu, čuli smo šta kažu i Sanjini sugrađani.